Glumac Lajos Balog odigrao je na stotine drama tokom 50 godina svog glumačkog bivstvovanja. Najteža, ona životna, koju igra zajedno sa malobrojnim Srbima zatočenim na Kosovu, još uvek traje. Nekad su mu klicali u prištinskom pozorištu, a sada se skriva dok ide po novine. U getu kraj Gračanice, dnevnice života, sred nekog divljeg, poludelog sveta, Balogovi sa ostalim nealbanskim življem se bore za komadić svog mesta pod suncem. Sve su izgubili, ali imaju jednogodišnjeg Vuka koji će, nadaju se, upoznati lepše dane. Uvek smo bili optimisti. Uvek smo verovali u nešto, da će nešto da... Ne može večito nešto da traje, večito da ispaštamo. Pa mi smo 8 godina proterani. U Marijinom Lajošovom srcu, tik kraj Kosova, leži Vojvodina. Ona je rođena i odrasla ovde kraj Bačke Palanke, a on 53. završio glumačku školu u Novom Sadu, a zatim radio prvosterijino pozore 1956. godine. Došli su na kratko da srede neke papire i ožive uspomene. Iako spavaju na zemlji, na Bećarcu, kažu da uživaju u slobodi i sanjaju neku baraku na Dunavu gde bi u miru proveli još malo života.